argument protiv korišćenja svih stimulatora kolagena je taj što nema antidota, odnosno protiv otrova. U slučaju hijaluronskog filera mi srećemo imamo tu hijaluronidazu, moraju uvek oprezno da se daju. Problem je kod njih, bar smo iz mog iskustva, bio sam trener za mnogi od njih, je što su nepredvidivi. Tako da vi možete da imate značajno zakasnele reakcije, neka ne budu da ih ne bi zvali komplikacije, neka ih zovemo i neželjene efekte koji mogu da se jave i nakon isteka trajanja rezultata tog preparata. Zašto? Pa zato što je ključna stvar, to niko neće da vam kaže. Poluživot kolagena je 15 godina, što znači mi znamo da oni reaguju, ali u kojoj meri i koliko će da traje rezultat, a nažalost i neželjeni efekti, pa nekad i komplikacije, to je vrlo, vrlo nepredvidivo, jer postoji, mnogo je jači izraženi taj faktor organizam, tako da u slučaju nekog pada imuniteta vi možda dobijete komplikaciju, a kažete, pa šta, taj filer ne postoji više, polilaktit, nebitno. Ja sam radio to pre 4 godine, sad se javilo. To je ta nepredvidivost koja treba da brine, što ne znači da ne treba raditi te preparate, nego vrlo, vrlo oprezno.